dana. Danas je bio veoma neobičan događaj. Neobičan. Ustao sam ujutro, namerno dosta kasno. I uopšte ne bih išao u kancelariju, ne razumem kakva je korist od službovanja u ministarstvu. Nema baš nikakvih prihoda sa strane. Priznam, uopšte ne bih išao u kancelariju, ne razumem kakva je korist službovanja u ministarstvu. Nema nikakvih prihoda sa strane. Pa ništa da prilegnu. Mora da se radi, mora da se radi. Navukoh stari šinjel i uzeh kišobran. Zato što je pljuštao, na ulicama nije bilo nikoga. Jednom vidjeh koče koje dođeše pred ranju pre koje sam prolazio. Odmah sam ih poznao, to su bile koče našeg direktora. Ali šta će on uraditi? Pomisli, zacijelo je to njegova kći. Pribi se uzadino, lake opori vrata i ona prhnu. Iskoči je kao ptica iz gnezda. Kako sam mu pogledala levo, pa desno. Kako hitro prelete svojim očima. Gospode Bože, ja sam propao. Ne, jesam potpuno propao! Pa šta će njoj da izlazi po tako kišno vremenu? Ona me nije poznala, ja tu se slobodne motam, zato što meni sinja bio rano prljava, usto je neki terenski krov. Njeno setance nije uspio da se uči u radnju, već ostade na ulici. Znam ja, top setance, zovu ga Meči. Kako čini da to nešto nije kako treba. Ne može biti da je mogao činiti kameleonke. Kako da vidimo šta kaže pozdravljamo dalje. Čini mi se ako se taj kameleonke dopada, dopašće se uskoro onaj činovnik koji sedi kod tate u kabinetu. Ah, mašer, kad bi ti znala kakva je to nakaza. Prava pravcata kornjača u veći. Kornjača. Koji bi to činovnik mogao biti? Uvek sedi i oštri pera. Kosa na glavi silno liči na steno. Tata ga uvek neko da šalje umjesto sluge.
Čini mi se da to odrazna kuckica cilja na mene. Otkud je moja kosa kao seno? Ma šerti djela, izvini što si tako dugo nisam pisala, kod nas u kući sada velike promjene, kamer Junker je svakoga dana kod nas. Sofiju njega ta ljudina donutila, tata je vrlo veseo, zato što će na proleće biti svadba. Zato što tata neizostavno hoće da vidi Sofiju da tu ili za generala, ili za kamer Junkera. Kamer Junker! Kamer Junker! Samo kamer Junker ili general. Pronađeš maleno, jadno bogatstvo. Misliš da ga uhvatiš rukom, uzbereti ga kamer Junker ili general. Želeo bih da postanem general. Ne zato da dobijem njenu ruku i ostalo ne. Ne, htio bih da budem general. Samo da vidim kako bi se oni predavnom uvijali i prenemagali, a posle ja da im kažem pljujem na sve vas. Neće moći! Svadbe neće biti! Pa šta onda? Ako je on kamer Junker? To je samo zvanje, ništa više, nije nekakva vidljiva stvar koja bi čovjek ovako mogu uzeti ruke. Samo to što je kamer Junker, pa neće mi se želim pojaviti treće oko. A ni nos mu nije od zlata, već isti ko mene. Ko svakoga, on njime ne da nego samo mi više. Ne kašlje me i samo kija. Koliko puta sam ja pokušavao da dokućim, otkud potiču sve te razlike? Otkud sam ja titularni savjet? I zašto sam titularni savjet? Onda sam ja neki grof. Što da ne? Ili general? Znači, samo izgled da sam titularni savjetnik. Možda ljudi, ja ni sam. Ne znam ko. Da, koliko je samo primjer iz istorije. Nekakav prost čovjek, nije ni plebić, već prosto neki malograđan, čak seljak. I odjednom se otkriva da je neki velikaš. A ponekad i sam car. Odjednom, na primjer ja. Dobro, ovo sam naglo. Evo, na primjer ja. Uđem u generalskom mundiru. Na levom ramenu epoleta. Na desnom epoleta. Preko ramena plava tranga. Šta? Kako će zapevati moja lepotica.
Аида, Россия влюблен. Мы идем с конем по полю вдвоем.